odnosno kad iz Amerikanci budu rekli sad je dosta. Vidimo i to i na primjeru Bliskog istoka. Da, koliko puta je američki ministar inostranih poslova bio u Jerusalimu? Pa 15 puta, tako. Na kraju čak i svirao tamo. Tako da, i tek sada, evo, posle koliko, posle 7 meseci, 8 meseci ili tako, tog stradanja palestinskog naroda, stigla je neka američka inicijativa o kojoj se Hamas izrazio pozitivno, a čekamo šta će da uradi Izrael, znači ne mora ni da bude usvojena. Ali ću da kažem, znači, dogod Amerikanci ne budu rekli sad je dosta, ja ne verujem bilo kako primire, mogu čak i u slučaju kad bi se Ruska federacija odlučila na jednostrani prekid sukoba, oni ne bi prihvatili to, nego bi pokušali verovatno to da iskoriste u ostvarenju nekih svojih vojnih ili političkih cilja. Tako da, mislim, tu je sve jasno. Ja, naravno da mi se dopada ova aktivnost mađarskog premijera. To pokazuje da postoje ljudi u Evropskoj uniji koji razmišljaju svojim glavama i koji imaju interes mir, a ne rat, mislim.